grozi brat, znaš, a joj uveče će biti brat. Čekaj, sviđa da je skoro, ja prašam. Može? Može. Lepo glasno. Thank you.
Jesi spreman? Na tri. Jedan, dva, tri. Šaša. Pa, teo sam, jer ruka se samo mogla. Pa, deka, pa nemojte vidjeti tako ljudi, je sve pravo levo. E, smislio sam jedan štos. Sipat ću ovaj lek na njim vodčicu, ovaj ruč. Čašicu i ona će misliti da je to mleko, popiće i... Ha, pa evo! Ha, thank you.
se više nikad ne skrcavaju na obodne prođe. Tamo mora da je zabavno, ako su dete. Da, ja je zabavno. Samo... nemamo devojčica. Znate, one su pretrade da bi ispale s kodica. Baš je slada, znači ti bolje. Ti stvarno ne znaš šta je bolje. Pa znači da im ga meni da. Ispeći ćemo ogrom